Dobar dan, dobro večer, poštovani gledaoci i slušaoci, dobro došli u novu epizodu podcasta 675, podcasta koji govori o košarci. Moje ime je Bogdan Milenković, a sa mnom kao i uvek Luka Mihajlović. Druže, dobrodošao. Hello. Zdravo, zdravo, bolje te našo, kaš. To je već... Stvar prošlosti. Preći ćemo nešto drugo u trećoj sezoni. A treća sezona uskoroš, lol. Leto, pa to za njega. Gajem, valjda ćemo posle oktobra. Sponzor ovog podcasta, kladionica Meridian Bet. Kockajte se odgovorno. Oprobajte sreću. Dobacujemo se. Kod 675 za 10% popusta na sajtu Pomiriši na donje rublje. Pomirišite odgovorno. Pomirišite udobnost. Pomirišite sreću. A pazite, pazite koliko dresova ovde sa brojevima 675 oko nas. Uf. Poslednju nizu. Veliko hvala košarkaškom klubu Megabasket. Da, velika zahvalnica. A? A? Mislim da lepo čuči. A i pomiriši ju. A i pomiriši, dobili smo nove. Ali o tome... Ukratko, ali malo kasnije. Tako je. Prijatelj podcasta, poslednji prijatelj podcasta, ali ne i najmanje važan, kafeterija. Ja ću duši. Opet ja. Pa da. A dobro, mlađi sam. Bro, majstore. Oh, oh. Kafa skuvana. I više neće da vam treperi. Čekaj. Idemo na segment vaših pitanja koji ste stavili u prošlom podcastu. Pitanje kaže za Luku. Ajde, pa ću ja. Top kaže top 5 mesta u Leskovcu. Uf, ima tu da se probere. Ne znam, to žele gledalci da znaju. Onaj... Da znaju. Broj 1 Play Pavilion. Bum. To bi ja rekao. Broj 2. Kuća je tamo gde je srce. Da, da. Znači... Broj 2. Spomen park. A? David Jugović. Ne, ovaj. Ovamo. A, taj teren tu je mnogo jak bio ranije. Sad već nije. Bravo, majstore. Imaš li ti neko? Ja sam top 2, ima tu potencijalnih, nego ne znam kako da rasporedim. Stanje da. Ubaci na treće mesto Srč. Čisto da ne bude da si ispustio tako nešto. Ne, da. Srč 3. Rekao bi zbog... istorijskog značaja mora broj 4 Safari da bude. Danju. Da, danju. Isključivo danju. Isključivo kafa kad možda se pije. Da. Kad ne služe kafu, tad već... Jer tu je pružena ruka ruci i reklo se 675 će krenuti. Da. Tu su prve, u moju svesku su prve stavke tu ušle tad. To su upisane. Tako je. Space koji... song, brate. Što Space Song, to kad se gasimo. Pa ne, Space Song za to što možeš suza da vakane. Pa može. Titanic. Jer tonemo. I Petonik bude Murphy, a? Može. Tamo bude top plaćemo kafu. Top 5 mesta u Leskovcu, Lukinih top 5 mesta u Leskovcu, fit. A čekaj, daj top 5 mesta u Radonjicu. To opet mesto u Radonjicu. Pred salu, pred prodavnicu. Pred tvoju kuću. U reku. I ono, u šumu gore kad se popiš. Kaman da ga je mi jedno drvo. To su ti to opet mesto u Radonjicu. Sve istorijski znači. A kaži mi, brate, koja je tvoja onako topik, zdrav topik, da kažem, zdrav trenutni. Koja ti je omena pesma od Ramštajna?
Duhaster je to jedino koju znam. A bio sam inače na koncert njihov. Ozbiljno? Mislim da su bili negdje kad sam ja bio. Sam bio 3 godine, valjda sam ih pogodio. Sad su bili, ali tako, u Beogradu? Sad su bili. A ne, za to, se vratam za tu temu, ali tad. Ali ti nisi siguran. A imaš i top 3 pesme Saše Matića. Nemam, brate. Drugi podcast imaju. I ovim ćemo neuspešno završiti ovaj segment i staviti još neka pitanja koja su nedorečena o XU bendovima drugim podcastima. Ali podcastima koji volimo, moram tako da kažem. Podcasti koje, stvarno, podcaste koje smatramo za podcaste. Ali jako zanimljiva priča o košarci vam je na početku. Ali sve je najbolje. Sve je najbolje. Idemo na glavne teme. Idemo na košarku. A od uzbudljivih tema proteklog vikenda izvojit ćemo učiće 6.75 pomiriše i na 3x3 laskoću. Mislim, najzanimljivije je ono što se desilo. Tako je, tako smo mogućnost. Veliki, veliki pozdrav za obe ekipe koji su bile naši protivnici u grupi. A i u četvrt finalu. A i jedna u četvrt finalu. Mi smo nešto prošli kod najbolja treća ekipa. Pa mi smo, to se kaže na ime smo prošli, ali ajde. Nije imao ko da igra 8, pa imate. Imate jednu pobedu. I to smo pobedili sjajnu ekipu Gardoš Betolea, pozdrav momci. Pozdrav za momke. Jedna od najboljih ekipa u Srbiji, ja mislim na rodinim prvenstvima. Jeste, jeste. A i u streetball ligi. Da, da. I ekipu Nemanjića Orlovi, vice šampione turnira, ekipu vojske koja se sprema za svetsko prvenstvo. Za ozbiljne stvari. Momci, srećno. Srećno. Ozbiljni ste, braćo. Mi se okrećemo obavezama u podcastu. I ja bi onako da bacim baš jednu onako senku na tu celu organizaciju turnira. Jer stvarno gospodin koji vodi program. Čuli su se povici da bi Boce to bolje radio. Slažem se. Mi se slažemo. Pa ja mislim da bi bilo ko to bolje radio. Iskreno, znači, jako loše. I sad, pazi, može neko da pomisli da ja sad to uzijem lično zato što nije znao za nas, za podcast. Ali stvarno ne uzijem to lično. On stvarno je nenormalno loše i glupe stvari pričao. Znači, nivo cringe-a u centru Leskovca je bio, ja mislim, na najvećem nivou u celoj državi. Drmalo se to i Uber Renca Denisa Skoj. Borili su se za to prvo mesto. Jer, a inače smo upoznali čoveka kad smo šutirali od centra na kup. A dobro. Ali? Da, onaj podcast drugi zna zato što to je ta generacija. Mi smo mladi momci. Tako da... Popravi se. Opravi se, stvarno. Popravi se da ne bi bila završena tvoja obaveza tu. Da, dobra, aj sad ne prediš ovaj kume. Šalim se, ne mogu to da završim ja. A možda i možeš. A ozirom koji dresovi bise. Neće pričaš ništa, brate. Ne znam ja. Da li ja mogu da završim, to ne znam. Nek se javi firma i će oprostimo već. Ajde, kaži tamo na rodu. Tamo neki ček. Da odemo, brate, da kupimo Kinder Bueno. Bum. Jako lepa organizacija, idemo dalje. mi se okrećemo završnici Evrolike. Bum. Bolje Partizan da osvoju Abaliku, majke, nego ovo što se izdešavalo, brate. Iskreno, ovo me toliko pogodilo. Ne znam šta me više pogodilo. Dalo ne vaše poruke na moj privatni Instagram. Očekujem izvinjenje, Alek Peters. Izvini, treći si. Izvini, nebitan si.
To bi bilo najnebitnija utakmica u istoriji košarkaške. Izvini, Luka Sigma, ćete šamar. Ne, ali stvarno, da li je to najnebitnija utakmica u celoj košarci? I NBA da gledamo, bilo šta da gledamo. Jeste, utakmica za treće mjesto Euroleague. Kog zanima to, brate? Ja to nisam gledao, evo ja ću iskreno kao, ja to nisam gledao. Ja nisam gledao ni ja. Ja ne planiram to da komentarišem. Ti nisam gledao Partizana, treće mjesto kada igrao na Final Four u Paris. Ne, da, pa je, gledao sam, ali sam bio u Ligu Questa i da ga pobedim. Nego nije im si igrao. Već ko će igra, ali ni, o, i tada eto, ko će igra za treće mjesto, kog boli ovo? Koliko je prazna hala bila, svi su otišli, brat. Mislim, dao sam slike, nisam gledao koji ću gledam, brat. To je utakmica na koju bi Jago dao svaki put 20 poena. Znači, potpisujem to, rampem život, brat. To mogu da potpišem, brat. Imao 3 izgubljene lopte, ali dobro, direktno u ruke protivnika. Ali dobro, to je sad. A dao 20, nemoj se baviš. Idemo na polufinala. Kaže Panathinaikos Fener. Otvori se tu. Beše da možda može i Fener da igra. Dok treba prvo polovreme, u drugo se već videlo da ne može više ništa jer se stegnu ruka. Pa bila je mala... Stegnu se ručice. Bila je mala klackalica, ali... Pa bila je, pazi, ali... Gudurić i Hayes Davis dva različita poluvremena. Da. U prvo obojica, dobro, u drugo... Katastrofa. Gudurić baš loš na neki moment. Uff. Baš loš. I onda pa... ubacio onaj step back na 45. I bio sam u fazonu, dobro, možda se dignu pred kraj, ali na. Nema šansu. Pa Kalates je bio najbolji igrač njihov. Pa da. Što nabode Papa Petru, pa treba. Šta se pravi pamet? Okej. Okej. Nebitan si. A kako? Bio je bitan, brate, za pana tu ono. Pa da u završnju su jest. No, to mi je mnogo jako, brate. Izvukoše ga od nigde. Pa to je, ali slična situacija kao prošle godine za Partizan. Noš, nekako ga nema cele sezone i odjednom pop on je među glavni faktori. I defanzivno i ofanzivno. Ma zna da igra velike utakmice. A stvarno zna, brate. To mu se... I zna da pogodi šuteve, brate. Znaš ono, kad se lomi, mislim kad se lomi, ne utakmica cela, ali na prelomne momente on će ubaci. I to nije da oni, nije da ih igra fazon ko što ih igraju Nani Lesor, uzme v loptu i divljaju, brate. Da. Ne, nego ih igra, s mozak ih igra, pa neko... Generalno, ja nisam zadovoljan titulom osvojenom njihovom samo iz jednog razloga, jer to je najveća antikošarka po meni. Ono što su oni igrali. Ko uzme loptu, taj završava. Ali su pokazali da se može tako osvojiti. Pokazali. Pokazali su. A ne. Lesor je pokazao srce. Ali nije antikošarka. Ja bih rekao, nije prelepa košarka. Nije prelepa. Jasno mi šta hoćeš da kažeš. Nije prelepa. Lesor, stvarno veliko srce je pokazao i veliku želju za nadmetanje i za sve živo i respekt veliki za to. Nan respekt veliki za ofanzivni skills koji ima, ali sve je to iz 1 na 1. Jest. Pa i s Lukasovo je iz 1 na 1 ili iz običnog pika. Ili iz pika je ono da se digne odmah posle blok, ko što je dao na Real ono trojku. Da, da. Fener nije mogao, Fener u poslednje vreme, u poslednji trenuci meč uvrteo je samo onu akciju gde neko na dribble loptu i samo iz driblingu stavio ovako, brad, ili ko prvi da njega odmah ušutne, brad. Scotty, kakav meč, brate. Au, brate. Kakav krompir, kakav čovk, brate, Scotty je, brate. To mu Čale došao, brate. To mu Čale došao. Majke mi to čita. Rekao mu će dođe prvi put kad igra Final Four. Pa gde dođe sad? To zbog njega. Zbog njega se uplašio. Pa i na Kosta sad došao brat. Pa igrao 8 minuta na cel turnir. Igrao. Nisu mnogo igrači Panathinaikosa izašli na ovaj turnir da si sad nešto video više od njih. Nisu. Realno nisu, Grigonis nije odigrao nešto specijalno Final Four. Nije.
u prvu utakmicu. Klecakis je izašao ono da radi ono što radi, kao koliko je brate. Onaj kuće brate. Koliko je kuće brate, znači posle finale sam uključio Kevin Porter Jr., Pauk Panathinaikos, drugi meč, samo da im kako ga je lomio brate sve vreme. Čisto da se malo mi lakne na dušu od onu ružnu facu brate. što tad nisi čuvao druže jako. Ti patiš na glavu. Što tad nisi prišao jako, nego dva crossovera jednom poljubi patos da izbaci. A ti dok je dao si se povratiš malo. Si povrati me, pušti brate kucak Kevin Porter Jr. Highlights. Znaš šta mu radi brate, on može ga uvati brate, a on u prvu brzinu. Igrovaj. Osećam tomu nan radio celu godinu u trenici. Fener na kraju najgore ekipa. Mislim, zvanično četvrti su završili. Ja, teli su da iznenade sa Šanlija na Lesora. I kao, mislim da su baš bili taktizirali da... Oni probaši iz Hayes Davis. Sa sve probaš. Sve probaš. Ne može niko onog da se čuva. Može, a Lesor je u pravi trenuc igrao. I u finale igrao kad nije išlo pa na Tanajku su... On je sam držao u finale. Ali će dojmo do finale. Će dojmo do finale. Ali svi su podbacili. Da, pa i Tarik podbacio. Realno. I Tyler Dorsey. Koji Sestina nije ni igrao. Je čak sa Stine malo ubacio više. Ali je mnogo šutnuo, brat. Da. I mnogo nerezonski šutevi je uzeo. Da. Pa pojani smo malo minuta na terenu. Malo. To me malo začudilo. Je malo neko drugo vidjenje Šarasa. Da li misliš Šaras da bi... Šaras opet pokazao da nije pobednik. Da li misliš da bi... da bi Monako pržao veći otpor? Da. Ja sam 100% siguran. Ja mislim da. Ali eto tome. Sad mi je iskreno krivo i njih i Barsu što nismo videli. Jer me Olimpijakos razočarao. Realno. Me razočarao. Realno. Hoćemo... Nije uspeo da... Ajmo na tu utakmicu. Ajmo. Jednostavno ono nije uspeo da odgovori na ritam Reala. Ej, i u finalu ista situacija, ali ovde kakvo otvaranje utakmice Reala, brate. Reali otvorio utakmicu, ja sam mislio... Gaženje. Na kraju je bilo, kad gledaš suštinski, možda rezultat ne kaže gaženje, ali ja ni u jednom momentu nisam pomislio, lele, vraća se Olimpijakos. Pa držav... Čak i kad su spustili na ono 7 ili 9, rekao nema šanse. Pa vrati se Olimpijakos na neku silu opet, na neku, vidiš, Real je u obe utakmice malo ofanzivni pad. Da. Da ne može ubaciti ništa. Da. Ali... I protiv Olimpijakosa i protiv Panathinaikosa to su bili mahom otvoreni šutevi. To yes. Mora da se kaže. Ja se uopšte ne slažem sa Plavšićem kad je rekao odlično, kad je počeo da potencira odlična odbrana Panathinaikosa. Čemu, brate? Ja za nje izašao po utakmicu i rekao sve sam otvorene šuteve promašio. Ne mu kažu, i to mu ga isto kaže ovaj što ga ispita kao dobra odbrana Panathinaikosa. Kakva dobra odbrana? Ne li kao govori, turnir smo izgubili zbog mene, vika sve otvorene šuteve sam imao. Bukvalno su ga svaki put sam ovo. Ljudi ne kontaju, on protiv Olimpijakos je prva četiri šuta digao na dva šuta, diže fintu šuta, on mu proliče i ruka mu je opet ovde mu ulazi ruka od tog igrača i on je diže i daje, to je za njega otvoren šut. Bevet. Ne kažem da vam posla da osporavam da je dobro, da su nešto sa katastrofalno odbrano igrali Olimpijakos, ali jednostavno i Rodriguez i Campazzo su nalazili igrač. Da. Pravili su prednost. Sad što nisu pogađali to. Nisu pogađali ljudi, jebi ga. Real ništa nije pogodio u treću. Ali pogodili smo za Kozera. Protiv Olimpijakos, ajde, imao je veću ulogu. I boš i dobro igrao, brate. Pa to što gdje i zalepio jedno čoveka, dve sekunde beže na terenu i upisao blokadu. Može mu se, brate. Može mu se. Ne, Olimpijakos... Svašta je probao isto Brcokas. Svašta je probao da nešto ako može. Probao i da ulazi na teren i sve, nemo. Ne može. Al... Milutinov. Malo minutašu. Služio bi se. Mnogo ljudi su upališe, brate. No, ne short. Pa dobro mislim. Pogrešili smo. Pa ajde. Možda da je igrao malo više, da je imao loptu u ruke. Bi malo drugačije bilo. Ne, pogrešili smo, jebi ga sad. Jebi ga. To su oni isti ljudi što govore za Jokića da je konjušar.
A čim se pojavi, kaj Joka, ja vete. Oni što kada piše Jokić osvajao treću MVP titulu, znaš koji mi je način kada komentator pročitam? Ko? Ko? Tvoj tata! Bum! Ko? To nisam video do sad. Ko? Ko, brate, trostruki MVP najjače lige na svetu? Ko? Alec Peters. Bum. Loša sezona je Zach Cannon. A? Kad bi se zaokružilo sve. Vidim sad Partizan ga nešto oći. Pa lošije od prošle godine. Yes. Jer mislim da, ali mislim da je, na kraju kraja mislim da je to opet i dalje ovaj Vezenkov efekat, brate. Da. Nije imao takvo, jeste Peters bio nešto više ofanzivno prisutan, ali nije imao tako, kad je Peters bio u dobroj formi, bio i on neki period. Yes. Kako je Peters pao i kako je odbrana mogli na njega da se fokusira za neke stvari, on me pala mu je forma. Da, da. Pa no. Možda ne bi bio loš u Partizan, ali kao zamena, jer Jalen Smith ostaje. Za kog? Za Nanelija? Ja ne bih rekao da on možda popuni njegove patike. Pa ozbiljno. Kao što Danilo možda može. Biće epizoda, planiram brate da odradimo u jednu epizodu draft Zvezde i Partizana, ono što mi zamišljamo, 15 igrača. Može. Ali budemo realni. Može, može. To. Bio jedan Wade Baldwin. Budemo realni. Gledara čovjeka koji može idu u NBA. Ko što si rekao, Nigel Hayes-Davisa bi voleo on Cleveland goći. Brate. Ali pazi, da se vratimo na utakmicu, Williams Ghost bolja sezona nego Cannon. Bolja. Ne pravi kajeva, bolja, da. Realno, i opet je pokazao ono što ga njega krasi, a to je da može da igra velike utakmice. Pa jeste, pa i prošle godine isto u Real. Prošle godine. Uvek. Pa. Uvek, i on i Mikisik. Da, da. Uvek su tu. Da izađu, za razliku od nekih drugih. Da. Au. Ja mislim, ruku na srce, stvarno, svaka čast Tomas Volkapu kako igra odbranu. Ako Kološ igra napad. Ali, brat. Ja kunem ti si, imam utisak, ne znam, najgori odbranbeni igrač možda ga sačuva. Jer će samo da mu se spusti u reket, brate. U reket, hvala Bogu, i da uđeš, imaš pomoć od Mustafa Fola. Dao je, ja mislim, jednu polu distancu i ne znam šta je drugo dao, ali one trojke, ajde ti da to kažeš, znaš, ne izgleda to previše loše, kako on izbačaj njegov. Pa, ne bi se složio, izgleda mi ružno, meni dosta izbačaj. Dobro, izgleda ružno, ali nije sad najružniji šut koji si ikad video. Pa, dobro, nije. Nije sad, i ne, nešto da kažeš da je mehanički loš. Al, brate, koliko ono... Ali je dosta tvrdo, brate. Ni blizu košu ono ne ide, brate. Ni blizu, brate. U skladu s njegov biceps je, brate, njegov šut. Bukvalno. Znači, i na ramena, brate. Koda svaki dan priča kao... koda svaki dan priča kao mnogo sam zakasao u teretanu. Mnogo znaš da ruke. Znaš da sam čitao, brate, ne znam gde, neko je to bio opisivao. Opisivao je neko, ono, baš ranije... kao što Dwight Howard nikad nije mogao dobro bacanje da gađa ili da ima šut, zato što su mu kao ramena mnogo visoka, nešto, znaš kao... A Volkap je isto tako ugrađu, brate, ovako neko su mu visoka ramena. Visoka su mu ramena. I nekako mi je, znaš, vučem da je možda ima i tu neki problem, odakle znam, brate, to sam nešto baš ranije... Malo minuta iza Filipa. Malo. Malo. Palio se Alec Peters. Morao igra. Imao je drugačiju zamisao Bertokas. Jako ja mislim da je to najbolji trener na Final Four od svih četiri trenera. Nije Skivić. Bang. Ali nekako... Ali misliš najbolji trener... Evo, ja ću ga ovo kokajem. Najbolji trener po pitanju... on-court taktike, a da. Po pitanju organizacije i po pitanju managementa ega, ja bih rekao Ataman. Nažalost. Pogledaj ti ta imena, aj skockaj ta imena da ti igraju dobro.
Ali ja hoću Ata, a što, Ataman brate uvijek kad je osvio, realno brate, te ajde, mislim da, da nije ništa specijalno trener, ali ajmo da uzmemo realno, Lik je svaki put imao ozbiljan tim kad je osvio. Vrhunski tim je imao svaki put. Pa pazi. Svaka čast. Ne, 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 složio bi se do, do nekle gde mislim da i tekako nije prevrhunska ekipa Micić, Larkin i ostatak. Ma gde, oni su bili ubice, oni dvojica tata. Ali samo njih dvojica su ubice bili, brate. Njih dvojica su bili, kaži ga, all starevi, brate, i imao si core fenomenalno sastavljenih pa jeste. Ostalih igrača, a ovde nema što, ovde imaš ovde je svak ubica, brate. Ovde su svi, ovde svako može da igra u drugi tim po 30 minuta. Ako ćemo realno. Osim, ajde, kaži ga, zamene za centar, mada mislim da i Antetokounmpo lupam u Albu bi bio prvi centar. Pa i u Asfel bi bio. I u Asfel bi bio. Ali dobro, to su najgore ekipe. U Zvest. Ne bi mogu u Zvest. Ne bi. Ali... Mogu bi u Milanu. Mogu bi, eto. Mogu bi. Glad drugi centar da bude. Mogu bi s Vojtmana da deli minuti. I Heinz dolazi na po 2-3 minuta. I onda... Slijemo sve na Messina. Ne, falo. Nemoj falo. Pošalji na PayPal. Ali pazi. Mustafi Fall. Treba četvorka koja će da sarađuje s njim. Treba, treba. To nije Alek Petres. Ni. Mustafa Falla nisu koristili. Nisu, nisu. Njemu treba neki Petruš. Ali nisu... Njemu treba neki Luka Mitrović. Alaj sam mi ti kaže na ovu utakmicu, da li ga nije zatvorio, brate, Tavares? Pa ne, ja bi rekao teško da bi... je. Tavares je ovu, Tavares je utakmicu protiv Olimpijakos odigrao kao prime Tavares. Ja sam stvarno to video. Jeste, izašao je s pet faula, ja mislim. Ili možda mešam, ali imao problem s faulovima. Dobro, Fold stvarno dosta puni s fauli svakog koga čuo. Dosta. Jer oni, Olimpijakos tako kreće, Olimpijakos kreće... Prva 3-4 napada su sve bazirane na njemu samo da se gure. Spusti. Da, da. Da se puni bonus odma. Da. Jak je bar cokas, brate, ima zamisli. Ali protiv ovakav Real stvarno nisu mogli ništa. Nisu mogli ništa jer je stvarno Real delovao... A delovalo je... Ma sve su ubacili. A i delovalo je osvaja. A, kako, a stvarno i kako ostaviš, brate, samog igrača tako ubaci šut? Nema. Otvorili su obe prve četvrtine i polufinale i finale su im bile bomba. Juš. Bomba vrhunski. Realno da. 36 poena u finalu prvu četvrtinu. Ja rekao da Pašić 40. Ali Lesor je držao ekipu u to prvo poluvreme. Da. Držao. Neki stvarno nisu izgledali lepo nije polu horizontno kad se zabiju po... Ej, ali... Poire. Porije. Kako? Pa valjde porije. Porije, da. Valjde. Uvensana. Porije. Jest. Nije izgledalo lepo. Al efektivno. Al efektivno. I nisu bili koraci. U mene kada ih usitni? U me. Nisu bili. Nisu. Nijednom. Ali, ne znam, čudilo me na koji način je stvarno držao u neki moment, jer ti deluje kao da su ga sačuvali i onda što kažeš baci upadno u tablu, bum. Po to. Ej, ali slažeš li se sa mnom, brate, da je, pa možda najveći onako, da najčudniji put za nekog igrača Matijas Lesor. Onako od drugog centra, do neke role, Monako... Dobro, Zvezda je bio prvi. To, pa neka rola, pa pronalaženje, pa u Partizan, i kad je došao, baš se vidjelo da nije... Da nije to to. Ali imao tad već je u ruku posvojeno. Da, ali kad je došao u Partizan, pa je bilo ono neko pronalaženje, prva ona sezona, šta kako će da igra, pa je tek u drugu... Ono, pokazao šta je, da može i upao, ja mislim, u drugu najbolju ekipu Evrolige. Ili sad, u prvu. Sad je u prvu. Ne, u prošlu sezonu. Prošlu sezonu je u drugu. U drugu. Ja mislim da je u drugu. I onda,
ove sezone, ovo je stvarno njegova životna sezona. Jest. Ja mislim sezon. Da je najzaslužniji on. Jeste da je Lucas bio MVP, da je Nan fenomenalan i da su Nana doveli u toku sezone. Ja bih rekao da je najzaslužniji igrač. 100%. Neko sa Matija Sasar. 100%. Najkonstantnija sezona. Jeste. Najkonstantnija sezona od svih igrača. Ne, što ti kažeš, ali pazi, dobro je on, treba njega iskontrolisati. Treba. Tu mora da se skine kapa Atamanu. Treba. A i Željku. Just. Ma zamisli, brate, zamisli ti on, Nan, bismo si Nan, brate, uzimao najtrofejčić mali u fazon, brate, koja je ovo. Samo što to nije rekao, takvu reakciju. Ja mislim da ga je Branko Lazić omarao dok je bio u zvijestu. Ili Pero Antić, kakva ekipa, brate. To je bilo postrojavanje svaki trening. Od kog misliš da je naučio da psuje, brate? Pred svaki trening je bilo, brate, smotra. Gledali su se zubi i nokti. Držao je Lesor u prvom poluvremenu Panathinaikos, ali za mene čovjek koji je prelomio utakmicu, to je treću četvrtinu, je Jerian Grant svojom čvrstom odbranom na playmakerima. Uspio je da ih izmori. Da, obe utakmice dobro. Uspio je da ih izmori. Bata, i tu uđe uvek ovaj Kalecakis da se baci 2-3 puta. A kako je Darko prozvao Vildozu, kaže, sada je vreme za jedan šut, za jedan šut Vildozu, i lik uzima i daje trojku. Posle pola sekundu. A stvarno je bio pravi trenutak da Vildoza digne neki šut. Hvala. Dobi Vildoza šansu zbog Nanovi fauli. Dobi. I dobro odigra. Jest. Dobro odigra. Realno dobro odigra. Pa pazi, u pravom momentu je digao na koju ekipu, ono, da krene lavina nekako. Jeste, i delovao je bolje nego Grigonis oba puta, da, i polufinale i finale što se je pojavio. Da. Tako da, još jedan pogodak. Da. Atamana, i najveći pogodak po meni u celu utakmicu, odluka da se na peticu stavi Mitoglu. Umesto Mitoglu, koji stvarno nije blistao na ovaj turnir. Nije. Meni je delovao Huanču bolje. Pa i mislim da i sve vreme mi je delovao Huanču. Ako me nešto, ne znam, ne mogu sad da se povežem, da li je i na top 8 nije nešto specijalan bio. Da, neko je odigrao, ja mislim. Ali, da, opala mu je forma, znači. Meni iskreno Huanču delovao bolje do ti momenti kad je ušao. Ispustio se, sačuvao centri, još dao onu trojku, a znalo se, brate, znalo se da će Tavares ima problem. Da. Jer ovaj širi. E sad, ja pomislio taj trenutak, ma sad kako li će odbranu ni Tavaresa, i samo sam pomislio, ma neće moći Tavares ništa. Će skupe ovijako za to. E viš, brate, ja to uopšte nisam očekivao. Ja sam očekivao... Ali je rizik. Jeste. Pogotovo onakvi trenuci meča. Jeste. Ali ja sam očekivao iskreno, jeste bilo punjenje faula Reala. Realno napunili su ih faulovi. Sad, da li su neki bili, da li neki nisu... Kampacu šutira reklame tamo, bata se iz... Pazi, ja sam mislio da će tu da se namuči mnogo dole Panathinaikos. Jer sam mislio, kad sam video... Jer je Lesor sam. Da. I kad sam video Tavares u prošlu utakmicu, i kad sam vratio film isto od prošle godine, Lesor protiv Tavaresa, mislio sam da će se muči. Ali nije bilo tako. Ali Lesor muški igra. Nije bilo muški tako. Muški odigrao. Lucas bez promašaja, brate. Ubi ih, brate. Znaš šta, vidio sam mnogo jaku sliku, brate, kao sve tri pedale u kola, i onda... kao gas, brake, i onda taj će pedala s Lukas. Klač. Ali stvarno je klač, brate. Klač glava, brate. Ne znam koliko ne danas Final Four je bio. A su još tri različita tima, to bi to. Brate. To je... Pa realno opravdan novac sad, brate. Jest. Opravdan. Svaki dinar mu je opravdan. I sad ispada da to što je on tražio od Olympiakosa, ide neka priča da je on tražio veću ulogu Olympiakos, nešto što ima u Panathinaikos. Da.
što je Brcoka s njemu rekao, ja to ne mogu da ti obećam, da. Jer on nije ni član prve petorke bio u Olimpijakosu prošle da. Godine. A, ispada da je s pravom tražio to. Da. Jer lik je stvarno izgledao da je u životnu formu. Da, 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 da. Pokazao je, mnogo toga je pokazao. Znao, Kendrick nam neke reči opravdao. Neke nije. Da, da li je sad, stvarno je vrhunski odigrao u završnicu, ali da li, ja opet ne mogu kajem da je najbolji napadač. Ja, ne, ja isto stojim za Baldwina. I ja stojim za Baldwina. Ja sam za Baldwina. Bato, ne. Završili biste vi tu da je on bio poravljen. Da. E, a kako, kad smo, eto, lepo si uveo priču, će se dovatimo još za finale, kako komentarišeš eto što... četiri utakmice za redom bije sudi Panathinaikosu Ilija Belošević i onaj Mišićevi Francuz. Četiri utakmice za redom. I sve dobijaju četiri. Mnogo su kukali. Od ono napušavanje na srpski kumare na Instagram nisu izgubili. Od Nimba. Od Nimba nisu izgubili još. Kad je Nimbo gazio liniju, what are you looking at his ass? Da, veće. Od Nimba stvarno ne izgubiše. Ne izgubiše. Začuđujuće je to, koliko god... Mnogo vrše pritisak. Mnogo. I Real priča. Priča. Ali ovi, brate, ovi ujedaju, ovi ne pričaju. Ovo je borba pričanja. Da, da. Jeste. I faku isto, brate, faku... Ma i... Našu ti reklame faku, brate. Ma ljulj, jedan napad ih smiruje, svi, oni svi pričaju, ljulj ih smiruje napad. Ovo, prolaze 15 sekundi, ljulj psuje sudi. I publiku. Reči se na publiku psuje, svi napušava. Glumi Miloš. Koje glumiš Miloš? I to je Belošević. Kaži mi, kako komentariš... Okreće se na podiru, vrši mu popis. Jedem te usta mu govorim. Neve za vas je te ono sinjve, da me juri. Evo da me juri, kroz halu. Kako mi komentarišeš ljudi ova zadnja dva minuta? Brat, privatizaciju odredio zadnje dva minuta. Kapitelski. Sada ću to da kažem. Kapitelski. Sada ću ti da rekao je na Rudija, sada ću ti da sam novu titula. Ne, vrate, ne moraš. Kaže, daj mi loptu, sada ću svaku da dignem. Ako vas vas strah, ja ću daš od svake puta. Samo, ako mi go daj, samo mi go dajte. Ako se plašite. A da sam pogodio, ljubili mi ste. Je bilo ovo sa čelicom. Dopušti ga. Jo, ne puši. Pa verovatno. U mojoj realnosti puši, bre. Verovatno. To je to oznojena kosica, razumiješ. Stara glava. Odmah diže toj kuće i muđe. La mandarina, kaš. No, kako komentarišeš, uhvatili smo se izjavu Hezonjinu, kako komentarišeš, mislim, stvarno ništa nije je dao, mnogo je promašio, ali meni je onako glupo što je preuzeo sve odgovornost. Nije glupo, nije trebao. Glupo, ali nema potrebe da preuzima svoju odgovornost. Nije, zato što i nije sva odgovornost. Nije sva, tako. Jer, pazi, opet, nešto je čudno tu radio, ne znam da li je tražio petorku, Mateo. Nekako krenulo mu je fenomenalno prva petorka, NDI mu daje prvi 8 poena i više ga ne pušta. Da. Ok, kontam da tako celu sezonu funkcionišu. Tako funkcionišu, da. Da, ali nekako je izmešanu petorku imao, konstantno mu je i Čačo mu je bio konstantno tu, nekako treću i četvrtu, pustao je starci, teo je starci opet da mu teo donesu, ali nisu mogli sad, razumeš? I opet je probao 2-3. Da. I da primiše trojku i to ono s Lukas od 10 metra u šutnu, da. A pre to dva odbraniš na 2-3 i on vrati u čoveka. Da, da, da. I pazi, imao si doprinos od Muse, baš dobar doprinos u prvo poluvreme, yes. I ti nekako odeš od toga da oni napadaju, čak ni Faku nije nešto mnogo napadao u drugo poluvreme. Više izbacivao pasivi nego što je išao u neku završenju. I onda mi je čudno, što si tražio petorku kad je imaš, brate?
Znači, i Porije je dobro igrao, dalje Tavares je bio u faulovi, pusti Porijea, 4 Jabusele, 3 Hezonja, 2 Musa i Kets Faku. Šta će ti starci? Znaš šta nije probao? Ono što on uvek proba kad u njemu centri imaju problemi. Ja sam to očekivao i nismo videli Jabusele na peticu. Ne znam zašto, brate. Posebno na Mitoglu kad je bio na pet. To je idealno bilo. Idealno. Može Jabusele i Slesora da se gura. Može sigurno. Jak je to momak? Najantipatičnija glava ikada, brate. Što ove, brate? Brate, nemoj da zajebavaš, brate. Znači... Brate, ja ga ba... Ne na stranu što je... Ne pričam ništa za pretenavno, ono mi je bilo debilno skroz što je uradio negdje. Pa video li si ko je tweetovao prošle? Ali je gotivan igrač skroz, brate. Dobro, igrački. Mnogo je zanimljiv igrač. Igrački. I kada pogledaš i fizički... I kako big, igra? Big Bear, brate, Meda je najjači. Meda, brate, tik. Brate, najjače objave na Instagram kad objavi highlights od utakmice. To je. Kako se pali, brate. Objavljuje me skoro od svaku. Kako? A da, brate. Steki francuski rap. Sve mi je jasno, brate. Pa, brat, posle ovaj incident u tunelu. Tvito je kao, konačno ćete prestati sad da mi pišete. Upravo je čovjek. Ma daj me, brate, najveća gadura. U moment kad nikako ti ne bi trebalo da se oglašavaš, brate, ti koji si body slam odradio na čoveka, brate. A ne, to ga slučajno hvatio. Misliš, a zakačio ga, brate. Ko Nelson Milutinu. Da. Slučajno ga hvati za nogu. Da ga mora obrne celog. Ne, taj potez je stvarno bacio senku na sve što on radi i pre svega na mene, ti znaš, brate, ja sam počeo znojnik na utakmicu, osim zbog njega. Isključivo zbog njega sam počeo. Prvi znojnik na utakmicu, kad sam nosio ono na basket 3x3 smo igrali neki turnir, odmah sam mu napisao Baby Jabu Sela. Baby Jabu. Ubio ja sam sliku sa znojnikom. On je postovao. On poslao na Miloš. Ko je ovaj glumi? Ali na kraju krajeva kažeš nisi zadovoljan. Ko je osvojio? Nisam. Mislim da je... Da su se neke ekipe bolje pokazali. Konkretno da je Real. Kroz sezonu. Mislim, znam sve, razumim i Final Four, razumim. Sve to jedna utakmica, sve to mi je jasno. Ali nismo verovali, brate. Dobro, u tu ekipu. Jagi ste vi kad pričao ono za 16. Vigi na treće mesto. Jeste. Jeste stavili. Mi smo ih stavili jako za regularni jako deo visoko. Sezone. Za regularni. Jesmo. Oni čak i Beoše treći. Odmijem. Evo regularni. Ne, drugi. Da, drugi su drugi bili. Su drugi su bili. Drugi su bili. Jaku sezonu su imali. Nema šta, i krunisali su je lepo. I sad mi krivo što neke ekipe, što na primjer Barsu nismo videli na Final Four. Ali da li misliš? Pružili bi bolji otpor od Olympiakosa. Pa ja mislim da bi. Jer bi... Pružili bi. Pa sam, ali mislim da i na činjenicu što bi bio derbi. Bio bi derbi i... Taj Olympiakosa u problemi izašao na videlu na Final Four, nažalost, stvarno napadački mnogo ograničeno. Ograničeno. Barsa nema taj problem. Ali znaš, čudi me, brate, se vraćamo na Izaiju Kenana, brate, minijaturan je i koristio je više iz driblinga napade. Prošu govijem je napadao dosta iz driblinga i dosta uzimao polu distanci. Da, sad vidimo samo spota pod njega. On, on je ove godine više bio 3&D, brate, ono. Jeste. Dosta od lopta u gojnu. Da. Ne kapiram tu promjenu. Ni ja ne kapiram. Ali je bi ga... Ali tu ti je ista ekipa. Nema ga samo Slukas s polja. Tu je Nigel Williams gost. Ali gledaj Slukas, brate, šta je nosio. Ajde stvarno. Jeste, nema ga i ovaj, i Saša. Ali da su... Pa ne kaže... pričaj sad, brate, Final Four ekipa opet. Jeste. Ma jeste, dobro, ali Slukas je, evo ti šta je nosio. Ali je napadno... Mada, dao bi ja tu više kredita Saši. Jeste, ali da si vratio Milutinova i Slukas da ti je tu, veće šanse bi bile, ja mislim. Ma Milutinova usjeba sezonu povrata. Pa jeste. Sjeba mu sezonu povrata. Sjeba ga Papa Petru. Usjeba sezonu.
Realno, on ga povredi. On ga povredi. Ono kad protrče, vraćaju se nešto i protrče ispred njega i Milutinovu samo nogu. A ligavo to ga to igralo u Partizanu. Zatvorila se spuštena zavesa na novu sezonu Euroligije, Večiti su podbacili samo za jednog čovjeka, ne smemo da kažemo da je podbacio. Ko? Poznao se ko, broj 4, imamo beli dres. Samo za, ne smemo da kažemo. Tako iđu kaj, ne podbacio, pa nije podbacio. Novi čovjek, pre svega. Čekaj, ko ti je najbolji igrač? Ko ti je najbolji Partizanov igrač ove Euroligi? Euroligaški su. Nanali. Teška srca. Samo zbog broja utakmica odigranih. Jago. Zato smo i bili 15. U 16. nismo bili 15. Nismo bili do 15. Top 16. Realno je bio najbolji. Bata. Pogledaj. Muka. U skladu si najbolji igrač. Samo si trebao. Samo ni... A, dobra, ajde sad. Nisi uzeo uzdah, brate. Ako je... Najbolji je bio. Ja priznajem. Miloš je bio povređen, Luka je bio povređen. To su ipak dva igrača koja je... Ovaj je obacivao po 20 veze, koliko veze? 7-8 utakmice po 20 poena. 0-8 imamo tu. Tu se oprostimo. Play in. U taj deo. Ej! Nešto podivlje. Evo ga Jako. Laje samo. Naš Jako. Jako da sam to zove. Potka 65. Da li ga zovemo Jago? Ba. A već se odaziva na novo. Jago. Jago. Daj 20 na albu. Izgubi. To nije problem. Al budi MVP, ba li. S 26 ukupno datih pa. Ko ti je... Jedva čekaš da vidiš sljedeću sezonu u Partizan, igrač. Kako misliš, od... Od ovih igrača koji su tu. Koji su tu? Da. Jedva čekam da vidim. Opet sljedeću sezonu u Euroligu. Pričamo o igraju i Zvezde Partizana u Euroligu. Pa iskreno ću ti kajem Jalen Smith, jer se nadam da će da ima veću šansu, jer stvarno pokazuje u ovoj završnici sezone da možda pruža. Možda pruža. Realno. Dobro. A ti u Zvezdi? Jago. Teška srca, Jago. Misliš da će da radi ovo leto, marljivo? Pa će radi, no ovo zavisi od njega. Kako komentarišeš? On će bude tu. I će bude drugi playmaker. I sad zavisiš koliko može. Jer brate ne smijem da ga prodav. Navijači ga obožavaju. A ko će bude prvi playmaker? TJ Shorts? Ne. Imam ja ko će bude playmaker. Ja se nadam da će bude Cody Miller McIntyre. A što to nije realno da ga dovedemo? Druže be. Njemu je urezano Partizan u srcu. Ne, moj urezano Saša Filipovski, brat. Zakazao kolo ven, dodajte to važu. Glavu, saleta. Neću odrati. Či napiš ovde Filipovski. Filipovski i Duško. Zajedno ćemo ovo zagrljati. Pola faso Filipovski, pola Duško. To će bude. Ko na neku... Ženu niskog morala iz Beograd, što će bude ovde pola Jago, pola Kaboklu. A ispuče piše Milan Dozet. Ko na Deniza Skoj, što će bude glavu od Pipen ovde. Ovde je ljubio. Kakva cringe interakcija, brate.
Šta je ono, brate? Brate, uzmite sobu. Bukvalno, brate. Koja si se upalila. Brate, znači, a on, brate, od njega, znači, znači, ne znam. No, na koje godište najde? Nemam pojma. A Pippen izgleda, znači, kao, ne znam, kilo botoks u facu da ima, brate. Bukvalno. Tako izgleda, znači, faca mu ukočena, brate. Ona se zaletela, brate. Bukvalna reakcija či imamo neke. Oh man. Či imamo neke profesionalnije od nje, brate. Realno, i Tudis. Da. I Tudis tu najprofesionalniji lik, brate. I Lielis. Da, Lielis je najprofesionalniji. Onaj što ste ga videli s naočari, on je bio gost kod nas. Vratite se na epizodu. Da, da. Onaj što je sedeo tamo. Ovaj ovde. Ovaj što je vodio studiju. Ovde. Braćo. A vi ne znate. Najmanje pregledi taj ime, to gostovanje. To što nisam bio tu ja. Bot si iskoristio moment. Bot se ne zna engleski. Boom. Spustili smo zavisu, vidimo se sljedeće sezone u Euroleague. Pa i u ABA ligi. Pre to će Zvezda do svojih kalasa. Jer Partizan se muči jedan. Mi smo se ponadali da će... Da će najavimo finale kalasa, da. Ali se to neće desiti. Jer su će... se pitali braća iz Mega Basketa nešto. Ajmo da napunimo arenu. A brate... Za tu Megu. A onu prvu utakmicu s Megom što igra se bili sam što kažnjeni bili. Oh, kapazon, brate. Brate, mi bojkotujemo kalasa. Ko vijabu. Nećemo da igramo pudličinu u ligu. Alo, be, ne secaj tobe, si normalan, druže. Ako ne vezimo nov. Izvinjavam se našim sponzorima. Jago. Jago. Jago vuče. Jago. Jago, otvara kontu, Jago. Upravo gledate uživo kako Jago otvara kontu. Vuče tim na se, na leđima. Vuče pomiriši. Sada kad udari u jastuk, to znači da je udario u protivničkog centra. I da je dao pas njihovom igraču. Dobro, Jago, odmori. Skini masku. Daj masku. Skini masku, odmori. Gaj se normalno leže, brat, bata leže, ne može više. Ti uđi Miloš. Jao, Jagodo Šantoš, Jagodo. Jagodo. Je, ali čeka nas, zanimljivo ovo sezona, već su veliko pričaju, Vanja je, mislim da se čeka kraj KLS-a da se ozvaniči, Vanju Marinkovića. Imaš je nekog, brate, igrača koji... A ja pričam koja će Partizan igra na Euroleague. A ne, uzmem u Euroleague, imaš je nekog igrača sad, brate, skroz ono da izbaciš. Sada da ti padne neko na pamet, nešto neočekivano, skroz nije u priču, skroz, verovatno ga i ne gledaju možda Partizanovi. Jer ja imam za Zvezdu, brate. I planiram da ga pošaljem u mail na Dozeta, samo da saznam mail. Znam u mail na Dozeta. Znamo, a? Znam. A no, ovako. Neću da vam kažem. Čekam da razmislim dok ovi džubrari prođu. Da misliš da ga sigurno ne gledaju? Pa znaš ono, nije im na pamet možda. A možda i jeste, kaže nekog igrač. Meni je danas pao na pamet taj igrač za kog bi voleo Zvezda da ga pogleda. A ja imam igrača, ali koju znam da sigurno ne gledaju. I ne znam, tačnije ne znam ni da li možda ga dovedu, da li je slobodan ili nešto, ali imam igrač. Kog? Blossom Game. Dobar izbor. Ja bi mnogo voleo da Zvezda proba... Se ga kaže mam žite. Proba da dovede Kenneta Loftona Jr. Uff, ali ne, nema ništa to. A dobro, ti si išao preko bare, brate, ja sam razmišljao lokalno, evropski. Ne, ja mislim da može. Da se stupi u kontakt. Ja mislim da je to mega igrač. Ja mislim da je to, da može da igra Euroligu čovjek taj. Ja mislim da može da igra Euroligu, ali ne odmah. Mislim da mu treba sezona prilagođavanja u Evropu. Mislim da mu treba.
Brate, taj ga bi došao u Megu, 60 bi davao svaku, brate. Ne bi, ne, mislim da ne bi. Brate. Bio bi dominantan, ne, ne, dobro. On je izuzetno ofanzivno potencijal. Bio bi dominantan, igrač, bio bi dominantan. On ima problem da odbrani. Pa za to ti kažem. Al brate, napad je zverka, brate. Bio bi dominantan, stvarno bi bio dominantan. To bi voleo, brate, Crvena zvezda da dovede. Da se da lopta na, samo na kapicu. A znaš da sluša, zvezda. Znaš kaj se dešava posle... Posle dve taj cimki. No, jedan dribling, brate, i uvaljenje rame, brate. To je zicer. Jago, brate, sudili mu faulu, pravo. Gureka bokla. Sudili mu faulu, pravo. Pa da, ovo sve je Jago i kabokla, brate. Ta je visinska razlika. Da, da, te preterujemo, stvarno. Glupo oprema čoveka, dobar točko. Poznaš ga? Po ne, ali rekli su mi, izvinimo se. I za njega su mi rekli. Za njega ti najviše govore da si izvinim. Pošaljite mi spisak, brate. E, kad smo kod spiska. Ja sam izbrisao podaci od telefona, nekako sam uspeo to da uradim i nemam sad Euroleague fantasy. Pa tako prvi trojica javite nam se na Instagram. Donji Dejan, najjači smo Faco i... Ko je god je završio treći. I ko je treći? Lion Hurt nije. Jer ga boli, Hurt. Povređen. Lion Hurt. Če organizujemo neke nagrade, ajde. Imamo neke nagrade, nešto, javite se, ću i ponudimo više nagrade. Da. Pa ću se vi odlučiti za jedno. Da. I tako će podelimo. Organizujemo nešto. A jevi ga, važno da ima nešto. Sednemo u srč. Sednemo u srč i plak. Provodimo vas kroz top 5 mesta Leskovca. I Radonjice. Oni ljudi sad se pitaju, ko je Radonjica, brate? Ko šta je to? To vam je banja. Zato ovo, brate, što... Ovo, ukucajte šta je. Jedan bazen ima u Radonjicu. Preteruj tako. Dobre, ima ih više. Ne preteruj tako. Ali jedan je ukopan. I može od terasa da se uđe direktno u njega. Jago! Da sam video u kadar sve vreme. 100%. 100%. Dobro, fora. To je bilo to, ljudi. Malo kraće, druženje. Za ovu našu epizodu. Neće... Jako, brate, šta ti je... Upali, treća lična mu svirana upravo. Svirani mu korac. On to nikad ne praši. Sad ću ubacim ovi zvuci. Kad izbacim Jagov klip neki, brate. Lajkujte ovaj video, komentarišite i subscribeujte se na ovaj channel. I bacite zvonce. Tako je. Nakon toga, uđite na naše društvene mreže i zapratite nas. Zapratite najpraćeniji podcast, sportski podcast na društvenim mrežama. A možda i ovo koje ne znam. Ne, mislim da nije ovo. Ima, ima. Imamo jaku konkurenciju. Kad smo samo uglobali podcast. Ali što se tiče sportskih podcasta... Imamo konkurenciju, smo prvi. I tačka. Da biste se sakupljali. Prvi smo, a ovo nam hobi. Šta radi Davidović po Kina? Je li ušao na drugu kolo Roland Garros? Bum. Tam je to. To je to. Zapratite nas na X-u, Twitteru i zapratite nas na TikToku. Da, tu smo aktivni, idu klipovi, idu isečci. Ide sve, na YouTube-ove nismo postavili sad ove kratki snimce. E, koji će postavljamo, vete. To je dajemo prednost na tom. To vam je od nas. Na tu mrežu. Na tu mrežu. A do sledećeg viđenja. Do viđenja, prijatno, čao. Jago. Ha ha ha!